I pozdrav svima, nisam dugo snimao Minecraft. Danas snimam Minecraft, poprilično sam radio i sad ću da odradim jedan room tour i još par stvari. Tako da, trenutno ovo je moja kuća, evo su dijamanti, njih ću da uzem jer će da mi trebaju sad. Ovi čestovi su skoro svi puni sa nečim. Napravio sam enchanting table level 30. Ovdje su krave, ali imam dva zombi villagera tu, tako da ću kasnije da ih izlečim možda. Bio sam u netheru, našao sam onaj nether fortress. I ovdje dole sam napravio farmu villagera. Znači oni su ovdje, rade, ovaj u šubure. Jel to? Kako tebe dubijem sad? A nemam blokove kod sebe, ništa. Ne. Da me zezaš. Znao sam da je ovo trebalo noću da radim. Jednog sam odgurao. Drugog. Biži tamo. Dobro, zatvore. Ignorišite to. Sad ovo je put do sela, ali u tom selu više nema villagera. Sad su svi ovdje, bilo ih i ovako onako 4 ili 5, možda su ih zombi pobili. Na i sad ću malo da istražujem, jer mislim da sam video bio dok sam tražio selo, gdje mislim da sam našao pillager outpost, ali nisam teo da diram jer znam kako ide raid malo bolje sad. Sad ne vidi se da su mi itemi enchantovani ovako, dole u hotbaru. Jer sam ažurirao Minecraft, pa su se izbagovale neke stvari, kad su dalje malo mobovi malo počnu da gličuju. Ovo je skeleton farma, od nje sam dobio dobre stvari. Ovaj looting je u stvari dobar. Sad samo sa lootingom da ih udaram. Svaki put. To sam sad, pre nekih možda 2-3 minuta napravio looting 3 i vratio se iz nethera. Iskopao sam nekih 3 steka blokova i skoro još 1 stek blokova kvarca. Evo koliko bova, ali moram da ih gledam ovako pošto se ne vidi da li su enchantovani. Sada ja imam ovdje ekstra bow. Uspio sam da ga enchantujem za 30. Infinity sam dobio samo za 30, Unbreaking 3, Power 3 sam spajao bowove što su mi oni dropovali. Imam Iron Pickaxe, Efficiency 4 i Unbreaking 3. I imam konačno Fortune 3, ali je Iron Pickaxe, a ne Diamond. Jer na Diamond sam malo više istrošio durability, tako da jedno sedi u čestu. Tako da, to je bilo sve od toga što sam pravio, sada ću da uzmem da ove dijamante izmajnujem. Da imamo koliko ću da dobijem dijamanata. I napravio sam brewing stand, sad sam ga vidio dole. E sad. Dobro. Nemam ništa toliko da mi popuni inventory. Pošto ne želim da znam dok ih ne iskopam sve. E, mislim da ću ovo da budi više nego dosta. I da zamenim pickaxe. To taj, to je taj. Neću ni da gledam. Pokušajte da pogledajte koliko mogu dijamanata da dobijem. Šta vi mislite, koliko sam dobio iz 12 blokova?
Ja mislim da ima makar duplo više. 27. Otprili, skoro pa stek. Skoro pa pola steka je pa stek. Još nije počeo da se lomi, to mi nije jasno zašto. A nema mending. Šta radite bre? Znači ovde kao što vidite ima ih poprilično. I očekujem Iron Golem da se spavnuje, ako ne... Mislim da ću da pravim Iron Farmu. Jer Iron će baš dosta da mi treba uskoro. Jer pošto sam neplanirano bio napravio looting 3 match i plus ima smite 4, što je dobro za videre valjda. Tako da, sada ću da idem u Nether Fortress, pošto sam našao 2 puta do Nether Fortressa. Jedan sam iskopao da brže mogu da stignem i tu mislim da imam mnogo više chestova. Ali ću pritom i da uzmem nekih 2 steka cobblestona. To, jedan crafting table za svaki slučaj, dijamante. U stvari, a nemam sad, ma, ništa. Teo sam da napravim još jedan diamond match, ali nema veze. Ću da popravim novo i sa dijamantima, uzet će valjda 3, tako da sad imamo duplo više dijamanata. Ne, imam za ceo armor. Znači ovo vire bookshelfovi, pošto bilo je neplanirano. Uskoro ću ja, bar mislim da bi trebalo uskoro da pravim kuću. Tako da, nadajmo se da će sve da bude super. Sad ću da odem u Nether. Inače, još sam produžio rudnik. Iskopao sam još nekih pola kilometar. Ali ništa nisam interesantno našao. E, ovo je to što sam ja iskopao. A ako zaobiđem odavde, tu ima isto put. Ali ova ima više chestova, pošto sam ušao bio samo onako, ne vidim šta ima od stvari, da li ima Netherworld kao prvo. A sad meni je cilj da uzmem makar jednu wither glavu. Sad, neću da idem sad da istražujem pillager outpost, nego neki drugi put, jer sad ako budem išao, ja ću da započnem i raid. A to ne želim da započnem sad. Evo ga. Bar bi trebalo da ovdje ima chestova. Netherworld sam pokupio valjda odavde. Ej, jebi ga. Ovo se povezuje sa... tim mestom gde sam našao ja. Da sam malo dalje kopao, mislim da bih tek onda našao. Bukvalno ne znam šta ću više s ovolikim ovim bre, lukovim. Što me put... Jedino kod... Evo, ovaj čest znam da sam pokupio. Sad moglo bi da ih bude još... Eno ih. Kao što ste videli. Evo, počnu da trepere. To ne znam šta je to... 2 sedla. Odlično. Ja imam neki armor, horse armor. Šta je ovde? Dobro. A sad kad mi trebaju videri, njih nema. A malo pre, ako ih nisam ubio... Možda nekih 15-ak. Uuu, dijamanti. Nisam znao da može se nađi u Nether. Mislio sam da ne može. Još sedlo. Nadam se da vam lepo ide škola. Ko ide u školu, naravno. F. Rizikovao sam. Dobar.
ovu lavu da zatvorim, pošto ja lavu ne podnosim ovde. Zato ju uvek i zatvaram. Nema ništa. Ovo ima fire aspect. Nisam znao da je... Ali mi nije ni mač dao, da? Da. Ništa, onda idem da vidim na drugo mesto ako mogu da nađem videre. Bar se nadam da ću da sam ih nađem. Ovo sam pokupio, da. Ovo, isto. Čekaj malo. Da sam išao ja ovde? Jesam. Bolje da proverim nego da se vraćam posle. Dobro. Tamo je Blaze. Izvinite. Bio je ušao vaspitač u sobu. Da vidi šta radimo. Pošto sam ja u domu. Sad... Ajde, neću ovaj spavner da diram, zato što nikad ne znam kada će da mi treba Blazerot. Pogotovo za end. E sad, ja spremam... Ovo, spremam... Geplove. Za end. To ne znam da li je iku radio. Sekundu. Da prestanem da gorim. Dobro. Ne znam da li iko spremao tako geplove za end, ali znam da ja hoću. Jer meni će da trebaju. Pošto ja nikad zmaja nisam ubio kako treba. Da, vratio sam se ovde. Ako je kopano... Dobro, nije kopano mnogo. Bukvalno ovo je da se izgubiš koliko je veliko. Nadam se da ću da imam Blaze Rodova malo više. I zašto sam kod spavnera? Tu pukao je jednom opet. Da, ovde sam bio. Znam jer sam kopao netherrack. Trebali su mi blokovi samo. Gore. Više ne znam gde sam bio, gde jesam bio, gde nisam. Gde ovo vodi? Mislim da znam gde vodi. Da, vodi tu, tu sam bio. I dole, da. Ovo je dobro zato što mogu da imam čestove. Kroz zidove. Ovdje mi se čini da nisam. Ne taj pickaxe. Tako. Da, ovde nisam bio, na primjer. Šta da radim sa ovog... Da li mogu... Ovi armori da se istope? Mislim, za konje. Znam ovako da može da se istope, ali da li mogu armori? Jer meni će gold više da koristi kao... Ovo, kao i... Pologe. Kao ovo, nego... Na drugi način.
Gle, šta ih je? Da spremim hranu odmah. Zašto sam vodu poneo? Ja, opet ko onaj sponer. Ima da ga uništim. A ova vatra gdje god udari, ona gori se za stalno. Još dijamant. Vidim ja da bolje da sam istraživao Nether Fortress nego da sam ovo, da sam išao da kopam dijamante. Zašto ne bacaju one loptice? One su dobre za vatru. Ništa. Morao sam ušao deo gdje nisam bio. Dobro. Tu sam bio. Tu nema ništa. Tamo ili ide na dole ili nema ništa. Ide na dole, mislim da... Da.